naših turista u gradu Stambolu na Bosforu. I sada ćemo obraditi tematiku putovanje Srba. Sa nama su turista A, brat Ceca, vodič, komandant i sve ostalo, brat Elif, brat sestra Elif i turista B, naopaki čovek, ja. Naime, radi se o sledećem. Poneki Srbin iz Krive Palanke otišao je do Pirota, poneki Srbin otišao je iz Pirota do daleke Sofije u Bugarskoj, poneki Srbin otišao je ponegde, ponekad, ne tako često. Naši junaci sada će po treći put putem jednog plovila koje se zove Brod, skoknuti onamo i to se zove Azija. Znači, braćo Srbi, putujmo, upoznajmo druge ljude, druge kulture, druge civilizacije i tako to. Hvala, doviđenja.